Ratko, evo jedna utakmica, reći ćemo na kraju rutinska pobjeda borca, ali kada se sve sagleda nije bilo lako, trebalo je uložiti dosta truda, naročito u drugom polovremenu. Dobro, kao što se vidio da posle ovih dešavanja što je bilo proteklih dana, to je ostavilo dosta traga na ekipu. Međutim, na kraju smo stisli i pokazali smo da smo ipak kvalitetni u ovom trenutku od ekipe Zrinskog i sigurno da neće biti lako ni u jednoj utakmici. Najbitnije je da se ekipa sad u ovom trenutku podigne, da se vratimo na stare staze, znamo šta nas očekuje u naredna dva mjeseca, tako da mislim da će to sigurno biti dojo, očekujem da će neka situacija da se reši u ono korist kako ja mislim da je najbolje za borac. Tako da ovi dani koji dolaze bit će jako zanimljivi i očekujem da će još neke dobre stvari biti u borcu. Kratko, rekao si, na kraju ste stisli, zašto niste na početku stisli? Evidentno je da je ekipa borca zaista kvalitetom dosta iznad Zrinskog koji se bori za opstanak u trećoj ligi. Da, kao što sam rekao na početku, osjetilo se trag od ovih dešavanja što je bilo, znači ovih proteklih dana, baš je ostavilo. Pogledam samo pred početak same utakmice kako je atmosfera u slačionici bila jako teško, jako tužno. Dok se momci nisu malo razdrbali, dok nismo ušli u utakmicu, baš se mučili smo se skoro 50 minuta. Ekipa Zrinskog je odigrala jako dobru, kvalitetnu utakmicu. Međutim, najbitnije je da smo mi ovu utakmicu, da kažem, odradili, pobedili, najbitnije velikom gol razlikom, da ne moramo da strepimo revanšu, ali mislim da je možda bila manja, da sigurno bi pobedili tamo. Međutim, neće biti ni malo lako ni u jednoj utakmici u Premier ligi, tako da moramo igrati najbolje u ovom trenutku što najbolje možemo. Imamo odličnu ekipu, mislim da smo nas najkvalitetniji, zavisimo od sami sebe i ako ih budemo u utakmici 100% u svakoj, ja mislim da nećemo imati problema. Domaćini ste bili u školi Borisa Stanković, Borik je bio zauzet, ali bilo je ipak, čini mi se, nakon svih nedaća, promjena, treneri, igrači, malo to ljuljanje unutar ekipe, ipak je bilo, čini mi se, lakše pred punim tribinama Borisa Stanković i sa dobrim, pozitivnim vjetrom u jedre. O, sigurno nas znači ovoliki broj publike, svaka utakmica kada igramo pred mali ili pred praznim tribinama, jako teško motivisati same sebe. Međutim, danas je hteo bi se zahvalim publici i lešenarima koji su došli i bodili na svoju utakmicu, jer to nam znači puno u ovom trenutku, tako da su momci osjetili i sigurno da očekujem da će i u sljedećim utakmicama dvorana biti dosta ispunjena, jer sigurno to nam daje dosta jedan veliki motiv i jedan dodatni vetar u leđa. Koliko će tebi triba nedostajati? Obzirom na lopte koje... Pa dobro, vidjet ćemo, ima vremena šta će biti. Triva sigurno je jako kvalitetan igrač i kao čovjek i meni će faliti jako puno. Ja zavisim dosta od njega i od tako kvalitetnog srednjeg beka, ali možda se neke stvari promene. Ja bih volio da se promene, jer nama treba tribunđa i ja bih volio ako je moguće ikako da se ova odluka promeni, jer u ovom trenutku svi su nam igrači potrebni, jer kad smo kompletni sigurno da možemo igrati još mnogo bolje. Je li bilo nekih nagovještaja oko te promjene? Pa ne, nije bilo nagovještaja, mislim, ali dosta sastanaka i danas i juče i tako da u principu vidjet ćemo. Sigurno će biti još sastanaka u budućnosti, ali na nama je da pokušamo da se neke stvari vrate na staro. Da li ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Razgovor sve rešava i sigurno da, mislim, realno borac iznad svih nas. U ovom trenutku mi treba da budemo, ja kažemo, ratnici borca, vojnici, da igramo za ovaj dres, za ovaj grb i sigurno da i uprava i igrači da će naći najbolje rješenje za borac, jer mislim da svima nama treba da bude interes borca iznad svega i ne trebamo gledati lične interese. Jer ako borac ne osvoji ove godine titulu, a mislim da zaslužujemo, bit će, da kažemo, bez seha lige, što je jako veliki hendikep. Međutim, očekujem u narednim danima da će doći neko dobro rješenje i da ćemo, mislim, pronaći taj zajednički jezik, da budemo kompletni, jer mislim da smo potrebni ona ekipa koja je bila i sa jednim dobrim radom ova dva mjeseca da završimo uspješno u sezonu. Evo da te pitam, Ratko, ti si najiskusniji u svemu tome, igrao si finale Lige šampiona, prvi kapitan reprezentacije Srbije, sigurno da ti sa svojim iskustvom i kvalitetom mnogo lakše podnosiš ovo sve što se dešava u ovoj turbulenciji unutar kluba. Kako vi mlađi momci to podnose? Pa, sreća je, čini mi se, da ipak ima vremena Pa sreća, da, sreća, imamo dosta vremena, da kažem, podnosi lako. Međutim, ja sam nekako vezan za ovaj borac i ja sam nekako malo emotivno sve primio i osjetilo se. Nekako sam malo ispražnjen posle svega, nekako sam se možda malo umorio od svega. Dao sam mnogo sebe u ovaj klub u protekle tri godine. Da kažemo, borili se za ovaj klub, došli smo do nekih, možda kažemo, stabilnih nogu. Dakle, pošli smo da dižemo borac tamo gdje mu je mjesto. I sigurno da dosta će značiti mlađima moje prisustvo tu i moje neki posticaj.
Njima je dosta, ovo, ipak je veliki, da kažemo, stres, ne stres, nego je malo čudno neka situacija za svakog igrača, pogotovo za mlađeg. Međutim, imamo dosta vremena, ponavljam, vreme je pred nama i siguran sam da ćemo pronaći jedno dobro rešenje i da će Borac biti od kraja maja, znači prvo igramo revanš sa Zrinskim i tamo, znači tu završi, ja mislim da ćemo to biti, da ćemo biti kompletni, iskreno se nadam, voleo bih da ćemo naći zajednički jezik. Vidjet ćemo, ima vremena, ja sam uvek bio optimista, takav ću i biti i sad i nadalje, tako da očekujem najbolje. Hvala vam.